Moram da kažem da mi je izuzetna čast što odmah posle fakulteta radim upravo u Pirotskom pozorištu, zato što sam ja iz Pirota i naravno da mi je najveća sreća u stvari što sam večeras ovde. I eto šta mi pruža gluma, da budem trudna i na sat i po vremena samo. Tako da, pa da, svi se pronalazimo upravo u ovakvim situacijama i umesto da roditelji budu uspaničeni, nisu, nego su roditelji, komšija i tako, svi se pronalazimo. Ako neko u baki, neko u, eto, u mami, a neko u bebi. Glavna uloga je beba, a svi se mi vrtimo oko nje. Velike ljubavi, u stvari, uopšte ja, bar prema pozorištu i mnogo mi je drago što sam dobila priliku da, evo, igram ovu Tiću. Hvala i reditelju, hvala divnim kolegama koji su stvarno uvijek uz mene i prvo što su dobri ljudi, pa onda dobri glumci. Drago mi je što je dobro reagovala, nadali smo se nekako i očekivali smo to, ali ovo je izvan očekivanja svakog. Mislim da je prešlo rampu.